koja se desila, a ovaj, to da Slobodana, što je već ustala s Tomira, kada to neće potrajati, pa sam pričala na tu temu sa njima, a to da je dobio, pa se zato zaljubio, ovaj, smatrala sam da je to dobio ovde, pa se zato zaljubio, to je moje mišljenje. Pa, ja sam to već rekao milijon puta. Ja sam, ja sam kao svaki ovaj...